Poštovani gledoci, dobar dan. Nedelja je 9 sati i 6 minuta, vreme za naše novo druženje. Današnje druženje započinjemo igrama iz Šumadije, kulturno-umetničko društvo iz Vreoca. Pozdravite ih. Domaćine, čaša ti puna, srce ti veselo. Veselio te Bog u ovom domu i pod ovim krovom. U ovoj kući svaka se sreća slavila. Rađala ti se zdrava dečica, vinova loza i pšenica belica. Gde god hodio, sreću nahodio i u svoj dom donosio. Živeli! Živeli! Hvala lepo. Kulturno-umetničko društvo Diša Đurđević iz Vreoca je u jubilarnoj godini, 60 godina postoje i ovaj lep jubilej. Da čestitamo Milenku Antonijeviću, vi ih vodite. Koliko dugo? Pa dugo sam ja godinao sa njima, ja sam i najstariji aktivni član, inače sam... Igrate još, ja? Ne. Voditelj programa i zdravičar i autor sam ove knjige zajedno sa kompletnom... Da, ovo je monografija povodom ovih 60 godina rada. Ko su članovi kulturno-umetničkog društva? Rudari uglavnom? Članovi su deca svih profila, i seljaka, i radnika, i učitelja, i profesora. Kud je osnov 1957. godine, zahvaljujući dva nastavnika, Miroslav Stanković i Mileva Mičića, koji su otpočeli priču i evo danas trajemo 60 godina. Kada ćete obeležiti taj jubilej? Jubilej je 60 godina rada i postanja obeležavamo u septembru, svečanom akademijom i jubilarnim koncertom. Odlično, vidjet ćemo se i tada. A sada da odemo malo do Kalemegdana. Ovog vikenda je Beogradski manifest, a prethodno dva dana provjeravala je atmosferu i razgovarala sa učesnicima naš reporter Gordana Lopičić-Nešković. Evo priče. Koju je ovog vikenda lako osvojiti. Iza mene se ulogorila vojska, spremna da pokaže najbolje što Srbije ima. Manifestacija, destinacija, degustacija. Drugačije rečeno, vidi, probaj, razgledaj Srbiju. Kruštule ili kruštule? Kruštule. On je laki. Iz Nove Pazove, inače iz Brazila. Šta, ume da govori? Ne, on ima 9 meseci, mali je još.
Već treću godinu na Beogradskom manifestu Bedem Fest iz Nikšića. Tako je, dakle, od prve godine Beogradskog manifesta, sajma, festivala, degustacija i manifestacija, mi smo ovdje sa velikim ponosom. Crna Gora kao jedna neotkrivena i u nedovoljnoj mjeri otkrivena i uopšte turistička destinacija. Beogradski manifest prilika da se predstavi turistička regija Zapadna Srbija sa udarnim letnjim manifestacijama. Pa, mnogo je zanimljivih manifestacija u julu i u avgustu, izdvojio bih nekoliko od njih. 21. i 20. jula Drinska regata Bajna Bašta, najposjećenija manifestacija na vodi u Srbiji uz koncert Zdravka Čolića ove godine 21. jula, od 27. do 30. jula Zlatar Fest i Ivnušić Jada 25. do 27. augusta. My name is Mukaddar Mustafero, 32 years. I'm doing this. I'm working under the name Ministry of Culture of Turkish Republic, and I'm a teacher in Mayor of Istanbul. I educate totally 2,400 students already. Osjećam se privilegovano, nije samo ministar dobio kaligrafski poklon, već sam dobila i ja. Hvala, Mustafa. Stand vam se je najviše impresionirao, evo sad ste vidjeli jednu fenomenalnu tehniku umetničku. Svaki je na svoj način zanimljiv. Vidjeli smo mnoge štandove lokalnih samouprava i ja sam bio iznenađen uloženim trudom, naporom, kreativnošću ljudi da se predstave na najbolji mogući način i to budi i naš optimizam i nadu da će turizam i narednih godina biti zaista motor razvoja Srbije i srpske privrede. Manifestacije su izuzetno značajne za privlačenje kako domaćih, tako i inostranih gostiju, zato što su upravo one te koje daju tu dodatu vrednost destinaciji. Turisti su sve zahtevniji, pored smeštaja i uobičajenih tura, oni žele dodatni sadržaj i manifestacije su upravo to, taj dodatni sadržaj koji ih dodatno i privlači. Ali sam ponosno klico, živela Srbija! Organizatori Beogradskog manifesta ove godine su upotrebili specijalno oružje za borbu protiv lošeg vremena. Tako je, mi smo svim snagama poželjeli da imamo lepo vreme, ostvarila nam se želja. Ovo je naravno otvoren treći Beogradski manifest, trajeće ceo vikend, porodična zabava, celodnevna, zabavni program i nove zone. Pozivamo naravno sve da posete, da istraže sve i da možda i osvoje neke lepe nagrade koje se kriju među izlagačima. Dođite na Kalemegdan, na festival festivala, na srpski sto zabave, kulture i turizma. Lepo izgleda Beograd, lepo izgleda i Kalemegdan i u nastavku priča o Saše Z. Stankovića, autora monografije o prvom modernom gradonačelniku Beograda, Vladi Iliću. Dobrodošli, Saša. Hvala, lepo. Vi dolazite iz Vlasotince, je li tako? Da. A Vlada Ilić je bio vaš zemljak, je li tako? Da. Došao u Beograd i pred rat napravio jednu modernu prestonicu. Jeste, modernizovao Beograd i postavio temelje onog što danas podrazumevamo Beogradom. Ti si mlad čovjek, Saša. Šta je bio tvoj motiv da napraviš ovu lepu monografiju, stručnu, studioznu, obimnu? Pa, iznenadio sam se, znao sam naravno za Vladu Ilića, ali sam se iznenadio kad sam saznao da je on moj zemljak i krenuo sam od nekog lokal patriotizma. Međutim, kasnije priča se proširila na mnogo, mnogo više. U toj nameri podržava me lokalna samouprava i tako da je ta knjiga, da kažemo, kompletan vlasotinački proizvod. A šta si hteo da kažeš o Vladi kroz ovu knjigu? Evo, gledamo neke fotografije iz ove monografije. Pa, evo, tamo vidimo spomenik Vladinom ocu. Pa, hteo sam prosto se skrene pažnja na tog čoveka koji je bio nepravedno zaboravljen svih ovih godina. Malo se znao o njemu, eto, da je izgradio Zoološki vrt, da je bio ključan za izgradnju Beogradskog sajmišta koje ove godine navršava 80 godina. Staro sajmište, govorimo o tome. Da, staro sajmište, da, 37. Bilo je tu dosta priprema
za to. 12 godina se ništa nije radilo, a on je presekao, kako je onda, kako su pisane novine, Gordijev čvor. Gordijev čvor Beogradskog sajmišta. Spojio Beograd i Zemun, jer on je uveo tramvajsku liniju. Nedelju dana prema što će onda postane gradonačelnik, izgrađen je most Kralja Aleksandra i bukvalno integrisao Zemun u Beograd. Započeo izgradnju Novog Beograda nasipanjem takozvanog tadašnjeg danskog nasipa. Onda mnoge škole je izgradio, od zdravstvenih ustanova, recimo u Zvečanskoj, za dom za nezbrinutu decu, studentska poliklinika, poliklinika za polne venerične bolesti i tako dalje. Mnogo, mnogo tih stvari. Kažu da je mnogo zemljišta u Beogradu otkupio, podigao mnoge zgrade, neke su i danas hoteli. Pa i njegova kuća je oduzeta i danas je to hotel Admiral, tako da, eto, jedna od luksuznih beogradskih vila, da kažemo, iz tog perioda, iz 35. godine, i naravno i danas svedoči o njegovoj veličini. Ali za razliku od drugih tadašnjih bogataša, on je svoju kuću izgradio u blizini fabrika, nije teo da ide na Dedinje. To je, ga čini, da kažemo, zanimljivim po tom pitanju. Vlada Ilić je bio prijatelj kraljev. Kralj ga je i venčao, je li tako? Da. Ali je posle rata nestao. Pa, kako je već bilo sa svim koji su bili kapitalisti, tako i sa Vladom Ilićem, sve mu je oduzeto. Osuđen je na 7 godina, prvo 10, pa onda 7 godina robije. I posle, kad je već teško boleo, pustili su ga samo da umre na slobodi. Inače, 7 godina je proveo u Sremskoj Mitrovici, čak je jedno vreme i čistio beogradske ulice. Eto, i to je bilo. To je ta priča o jednom uspešnom čoveku čija dela nismo cenili zato samo što je bio bogat. A danas želimo svi da budemo bogati, a? Jeste, promenuo se vrednost. E sad, zahvaljujući ljudima iz tvog kraja, ova monografija ugledala svetlost dana, stigla i bit će promovisana u najlepšem delu Beograda i, kaže, jedan od najlepših gradskih zooloških vrtova u svetu je Beogradski zoološki vrt. Pa jeste, 22. juna u dogovoru sa direktorom zoološkog vrta Srboljubom Malisićem utanačili smo da će biti promocija, prva zvanično beogradska promocija knjige o Vladi Iliću. Eto, mislim da u godini kad se navršava 65 godina od smrti Vlade Ilića, i red je da se tako na jedan način obeleži taj jubilej. Ovde su i tvoji prijatelji, prijatelji iz lokalne samouprave, a i Predrag Smiljković, glumac. Pepi, ajde, dobrodošao. Jesi pročitao monografiju? Do pola. Do pola. Nisam stigao usput do pola, kad se budem vraćao još pola. Da, da, dobro. Zahvaljujući vašim prijateljima, vi ste i ovde došli, hoćeš da nam predstaviš? Da, evo, ovo su moji drugari, odnosno članovi naše gradske uprave. Ja sam Zoran Stomenković, inače sam član opštinskog veća iz resora kulture i mi smo zdušno podržali ovaj projekat, da tako kažem, i prepoznatljivost ovog čoveka mladog koji je svojim entuzijazmom uspeo da nekako približi svetlosti istoriju ne samo Beograda nego i našeg grada, pošto je Vlada Ilić, kako reče on, naš zemljak. Vlasotinčanina, tako. Tako da je nama drago, eto, da ipak da se nešto iz naše istorije vidi, a ne da se krije kao što je to običaj kod nas. Bio si uporan, moram da priznam, bio si uporan da dođete ovde i da pokažete ovu knjigu. Za ovakve stvari treba biti uporan. Hvala vam lepo. Dakle, promocija će biti u Zoološkom vrtu 22. juna i ovo je pozivnica za sve one koji cene stvaralaštvo prvog modernog beogradskog gradonačnika Vlade Ilića, da se tamo nađu i možda pročitaju detaljno ovu monografiju. A sada pesma. Naš današnji gost u muzičkom delu emisije, Zdravko Petković, doktor koji voli da peva. Uz Narodni ansambl Radio Televizije Srbije i pomoć Branimira Đokića slušamo jednu lepu pesmu. Violino, ne sviraj!
Zašto plačeš, jadno srce? Zašto suze lije? Zar ne možeš boli svoje od drage da skrije? Violinu ne sviraj, bole ne diraj, ne sećaj na dane iz mladosti rane. Violinu ne sviraj, bole ne diraj, ne sećaj na dane dostirane. Voleo sam jednu ženu, sad je još voli, a ona me ostavila, kako da preboli. Violino ne sviraj, bole ne diraj, ne sećaj na dane, srećo obasijane. Sećaj na dane iz mladosti rane. Zavud snovi, zavud srce pati. Otišla je i nikada neće da se vrati. Violino ne sviraj, bole ne diraj, ne sećaj na dane iz mladosti rane. Violino ne sviraj, bole ne diraj, ne srećaj na dane srećom obasijane. Hvala lepo, hvala lepo, Zdravko. A sada predlažem da skoknemo za čas do Švajcarske, do Ciriha. Tamo nas očekuje Stojan Stevanović i želi da nam nešto ispriča. Dakle, ovih dana, početkom juna, sajam privrednika stane. Izvolite. Pa je ovako, po drugi put, znači od prošle godine se isto od... dešavalo to u Cirihu ove godine također, po drugi put svaki prvi vikend u junu je Svesrpski samit ekonomsko-kulturne i akademske dijaspore. To je jedna najveća manifestacija koja se dešava u dijaspori. Inače, cilj je da okupimo kao prvo u ekonomskom dijelu mala i srednja preduzeća da dovedemo iz Srbije i iz Republike Srpske kako bi ovdje predstavili i našli im, odnosno pokušali da im nađemo relevantne partnere u Švajcarskoj, tako da bi imali i profitirali nešto od tog sajma ili samita. Dobro, evo, drugi put se organizujete, pretpostavljam da je posle prvog susreta to dalo neke rezultate i da je ovo prilika za još bolje rezultate. Pa jeste, evo, imali smo iz 40-ak zemalja prošle godine goste, ove godine isto tako očekujemo, čak iz Kanade najavili su nam ljudi koji rade u bankama određeni, znači ima i ekonomski forum, cilj i ideja je neka razvojna banka dijaspore, pa ćemo vidjeti koliko ćemo uspjeti tome. Znači,
imamo dosta iz Matice gostiju, tako da ćemo pokušati da njima obezbedimo. Naravno, rezultati su tu od prošle godine. Mi imamo dosta ljudi koji su već sklopili neke ugovore, kao što je Aronija, kao što je Metalogradnja Bijeljina, Steko centar Bijeljina i tako, znači rezultati su tu. Ono što je važno da kažemo da ovaj susret počinje 2. juna. Tako? Jeste, veoma je bitno. Ovaj susret počinje 2. juna u 8 sati, u 9 sati je otvaranje. U 10 sati je forum, ekonomski forum švajcarski biznis, je naš i srpski i trajaće naravno u subotu, imamo bogat je program kompletno do nedelje večeri i nadamo se da će biti uspješan. Hvala lijepo Stojan, eto čuli ste priču i poziv da se nađete početkom juna u Cirihu. A sada nešto iz emisije Znanje i manje koji ćete pogledati od 11 sati posle naše emisije. Iz Beške krenuo je karavan za pamćenje. Zadruga Trifun i Dionis ima velike planove da okupi male proizvođače i promoviše darove istočnog Srema. Sad se ta priča vraća. Konkretno mi smo, ova ideja je počela još 51. godine, znači doselili su se iz Hercegovine deka sa svojom porodicom. Njih je tad bilo 10 članova. Zanimljiv je podatak da je prabaka moja tad bila trudna u 50. godini. Tako da su se naselili ovde. Ovde je prebila zadruga. Deka je pričao još kroz suze da, znate, 20 ljudi je spavalo u jednoj sobi, bilo je jako teško, mislim, ali ti ljudi su ih primili, to vojvođansko gostoprimstvo je i dalje živi tu. Bili su u vinogradi, konkretno Đenđeš je jedna od sorti koja je bila ovde. U jednom trenutku su te vinograde iskrčili, a zatim šta je bitno je da nakon 30, 40, 50 godina imate čoveka koji dolazi i sadi opet te vinograde na mestu gde su bili njegovi preci. A ovo je emisija Žikina Šarenica, 9 je sati i 36 minuta. Marko Luis, gost, dobrodošli Marko. Dobro jutro, dobar dan, kako ste? Evo, divno, imamo dva lepa razloga za vaše gostovanje. Jeste, tako. Otvaranje jednog festivala, Mixer festivala, i jedan novi CD. Novi album i predstavio sam novi album sad prvi put na otvaranju Mixer festivala i koncert je bio bukvalno čaroban i došlo je dosta ljudi, bilo lepo vreme i eto, to je bio prvi koncert da sam predstavio novi CD, novi album Beskraj, koji sam uradio sa dosta kolega, punima puno dueta i baš sam srećen. Drago mi je da sam ovde ovo jutro i da mogu i kod tebe ovde da predstavim. Odlično, odlično. Tu su i tvoji prijatelji, pa da čujemo nešto. Da, evo novi singl Karika koji sam zajedno napravio sa umetnikom Adnanom Šaranom. Svetla sa tobom nisam srećan, ko priroda bez boje, ono što je moje tvoje više nije moje, sad je više tvoje. Prošli smo mrtvo more, kolimo nove kore, plovili pa mi ona ljubav neće prostan dio. Pričaj mi, rekao sam, na pirina čo kleko sam. Ljubi me, navika najslabija, mi smo karika. We'll be right back.
kreiraš ono zlo što nikada još nisi probao od vazda. Biraš ono zlo što nikada još nisi probao. Bravo Marko, hvala ti lepo. Hvala lepo i verujem da će ovaj CD, ovaj album biti u vrhu slušanosti. Hvala puno. I hvala za lepo hvala ovo živo izvođenje. Hvala najlepše. Poseban specijalitet. A sada da predstavimo i jednog mladog slikara, jednog umetnika koji je priredio prvu samostalnu izložbu. Na ovoj izložbi bila je Marijana Milošević. Vojin Pajić rođen je 1986. godine. Srednju umetničku školu završio je u Nišu. Diplomirao je na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Miroslava Lazovića, odsek primenjeno slikarstvo. Izlagao je na više grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Nedostupno naziv je izložbe mladog umetnika iz Kruševca Vojina Pajića. Vojine, ovo je vaša prva samostalna izložba. Tako je. Kako je nastala? Nastala je mojim istraživanjem mog abstraktnog rada do sad i sad nekog realističkog pristupa koji sam ja sad krenuo da uvodim i zapravo je sve to istraživanje, sklapanje u stvari ta dva. Izložba Nedostupno ispituje tematiku međuljudskih odnosa i potencijalnih poteškoća na koje pojedinac ne ilazi u društvu. Autor na ekspresivan način u crtežima prikazuje pomenute odnose kroz naga ljudska tela, međusobno prepletena, snažnog pokreta, uz ponekad prisutan nedostatak integriteta različitih delova tela. Pajić predstavlja ovu tematiku formalnim izrazom koje podrazumeva oštre kontraste, jake konture, duboke senke, elemente kolaža i osustvo boje. Kako je mladim umetnicima u Srbiji, s obzirom da je ovo tvoja prva samostalna izložba, pretpostavljam da imaš želju da ih imaš još mnogo. Tako je, imao sam, prva jeste samostalna, ali imao sam grupne neke, tako da izlagaću još. A u nastavku pričamo o knjigama. Moji gosti su dr. Gordana Pešaković i Miloš Jevtić, dobrodošli. Bolje te našli. Mišao ćemo prvo sa damom. Zove se prvo s damom. Prvo... A to smo se učili što radio. Tako je, tako je. Gordana je stigla iz Amerike, sa Floride, je li tako? Yes. Tu je u Beogradu i to specijalnim povodom. Tu je jedna lepa knjiga, bit će njena promocija, zbirke pesama. Ali ono što je meni fascinantno i najzanimljivije u celoj ovoj priči je beogradski čitač. To su skulpture ili tako da kažemo biste koje vi postavljate. Evo, beogradski čitač je vrlo popularan u Čuburskom parku, ali čujem da na Floridi jedan osvano. Jeste, eto, proširili smo tu našu ideju o promovisanju kulture među svim ljudima, uključujući posebno decu. Ovo je taj iz Amerike. Jeste, tu smo imali otvaranje 15. aprila, to je u Orlandu, u City of Castleberry, i onda sam ja pripremila jedan program gde sam se obratila, ovo je naš pop Ljubiša Brnjuš, i obratila sam se našoj crkvi tamo gde su se naša deca angažovala, onda sam vratila osnovnoj školi. I onda smo pripremili jedan lep program prilikom otvaranja. Znači, naše deca su prikazala šta je epski ciklus u našoj poeziji, takođe šta je to kosovski ciklus, a onda su odrecitovala pesmu Smrt majke Jugovića.
a američka deca su izabrala svoje omiljene pesme. Ovo je inače delo Miloša Šarića, našeg vajara iz Vlasotinca, koji je jedan izuzetno talentovan čovek. A ovo je jedan od tih učesnika koji je bio mnogo simpatičan. Ja sam želela da se slikam sa njim jer je doneo pravu knjigu. Fizički pravu knjigu, nije onako na ovim drugim spravama, tako da je bio vrlo poletan i nadahnut i svi su stali i slušali su ga. I eto, to je jednostavno ta naša misija da širimo kulturu i da pokažemo svetu da jednostavno kad smo se nas tri sastavile, Tanja Šikić, Gordana Vlajić i ja, decembra 2014. onda smo poželjeli da učinimo nešto lepo za ljude i da pokažemo kako vizija vere u dobrotu ljudsku i takođe poštovanje, prijateljstvo i posvećenost mogu da pokriju na to i kontinente i da ih spojimo zajedno. Odlično. Upoznali ste se sa Mišom. Samo da te predstavim, Mišo. Da kažemo da je Miloš Jeftić, dugogodišnji urednik drugog programa Radio Beograda. Autor je jedne emisije razgovora koja je puni 30 godina išla na drugom programu Radio Beograda i od toga za sad napravio 213 knjiga. Svaka čast. Izvoli, Mišo, to si ti. Šta si želeo da kažeš? Sam te da kažem da je dobro ovaj čitač što postoji, mnogo je uzaludno pismenih ljudi. On pomaže da budemo pismeni, a ja sam doneo danas dve knjige mojih razgovora sa lingvistima, sa Predragom Piperom i Sretom Tanasićem. Obe se tiču jezika i stalo mi je bilo da se borimo za jezik. Mi smo radili zajedno. Kako smo radili zajedno? Miše, glavni krivac što sam ja danas ovde, on me našao u Vrnjačkoj banji i rekao ti si za Radio Beograd, nisi za Radio Vrnjačkoj. I doveo me u Radio Beograd. Hvala ti. Dakle, hvala ti što si me doveo u svoju emisiju koja je vrlo gledana. Hteo sam da kažem, meni je stalo da ova emisija bude otpor zaboravu. Emisije i knjige. Kolekcija Odgovori predstavlja delo, poglede, život i rad ljudi iz umetnosti i nauke, naših ljudi iz umetnosti. Ja tu su recimo bili, počeo je Veljko Gligorić, tada se predstavlja Akademija nauka. To je bilo 73. godine. Onda je išlo redom. On je bio meta. Nije moglo se ispojiti, morao se zaslužiti. Ja i sad imam nekoliko desetina ljudi koji traže da pravim knjige, a knjige su nastale i to je zanimljivo. Bio sam, pa imam to razgovor sa Desankom. I nedelja uveče. Desanko Maksimović. Desanko, ja kad smatram... Koju si ti lično poznavao jer dolazila na ručak kod tvoje mame u Valjevsku kamenicu. Tako je, to se raspitao. I odem u ponedljak u jedno mesto u Srbiju na pozorišnu predstavu. Posle predstave u klubu sedimo i jedan važan čovek kaže, sinoć sam slušao Desanku. I poče da priča potpuno suprotno od onoga što je Desanka govorila. A domaćin, znači moj školski drug, kaže da pitao mi druga Mišu, on je razgovarao. Kaže, šta razgovarao? Ja sam slušao. Evo, Mišo. Ja se vratim i kažem Desanki svoje supruzi Miri, one kažu, piše knjigu, brate. Objavljujte razgovor, biće nam... E, tako je nastupila nastala biblioteka Odgovora. Ja mislim da je ova misija sa beogradskim čitačem veoma važna, jer čini mi se da ima više vas pisaca nego čitalaca danas, a? Pa... Nije daleko. Ima o tome istine. Htio sam da te pitam, najduži razgovor je bio sa Miroslavom Krležom. Trajao je 8 emisija. 8 nedelja. 8 nedelja, 8 sati. 8 sati. Ukupno, a najintrigantniji nekako je bio ispričano kako si dobio Pavla Savića za sagovornika, našeg izuzetnog naučnika. Ja sam i mi kad smo radili na radiju, uvek smo dogovarali da se treba pripremiti za emisije. Odem ja kod Pavla Savića, ali ja ipak prethodno pročitam nešto Pavlu Saviću i raspitam se. U meni kaže, dobro kaže, da vas pitam nešto, znate li što ja radim? Ja kažem, pa znam, pomenem neke opšte formulacije. A mogu li ja, kaže, vas da pitam nešto da vi meni kažete što ja radim? Kaže, može. Kaže, kažete šta je fisija? A ja mu kažem, možete li definiciju? Vašu definiciju ili kako sam ja razumeo? Ne,
kako ste vi razumeli. I tako je Pavle Savić prihvatio razgovor. I nije tražio unapred pitanje? Ne, nije tražio. Razgovare. To je veliko priznanje. Ja mislim da je to, da je to veliko priznanje. Gordana, u Narodnoj biblioteci će biti jedan... U biblioteci grada Beograda. U biblioteci grada Beograda. U biblioteci grada Beograda 30. maja u 19. sati u velikoj sali. Pa eto, svi ste pozvani. Ja prikazat ću jedan kratak video o otvaranju Beogradskog čitača na Floridu i mislim da će to biti zanimljivo da se vidi i obeleži. Hoćete da nam kažete bar jednu pesmu? Ne bih, neka dođe 30. Neka dođe 30. Vidite, ovo je dobro. Ovo je dobro. Vidite da je profesor. Ako sem da kažem ja na kraju samo, bilo bi mi drago da se čita i da mera bude ne broj knjiga po glavi stanovnika, nego broj knjiga u glavi stanovnika. Dakle, treba da čitamo. Nije teško čitati. I završit ću malom anegdotom iz ovog sela. Ja sam rođen u jednom selu kod Valjeva, tamo negde 50. godina, nije bilo telefona. Piše Valjevo ili Osečini? Između Valjeva Osečini. Da, dobro. Valjevska kamenica. Dobro, Valjevska je vučeva. Dakle, nije bilo telefona, nije bilo ni struje. I šta se dešava? Zove Petar Jovana preko brda, to je brdski kraj. Ajdemo kod Dese na piće. Dese kafećika u selu. Kaže, ne mogu, umoran sam. Što si umoran, nisi ovdje čitao? Čitanje odmara. Čitanje odmara, to je lepa poruka. Nisi završio, imam još jedno pitanje. Negdje sam pročitao da si jednu od knjiga poklonio na čitanje i to je bio jedan vrlo zanimljiv čitalac koji zaboravio da ti vrati knjigu, pa si mora da kupiš svoju knjigu i to preko interneta, a to je Boga mi koštalo. Boga mi koštalo. A ima još jedan isti događaj. Neki dan na Kalenića pijaci vidim dve svoje knjige, pošto su 100 dinara. Ja vadim 200 dinara, on kaže, ne, ovaj 300. 100-300 ima posvetu, i to moju posvetu. Divno, hvala vam lepo. Imamo tu još jednog gosta kasnije, glumac Ljubomir Tadić, koji kaže da u biblioteci ima 50 tvojih knjiga. Ima? Ima. E pa daću mu i danas jednu knjigu. Odlično. Hvala vam mnogo. Ovo je bila lepa priča o knjigama i nadam se da smo pobudili interesovanje mnogih da čitaju, a i da posećaju ova zanimljiva mesta koja vi pravite, mesta za okupljanje kraj Beogradskog čitača, širom sveta, evo, krenulo, je li tako? Jeste, krenulo. Hvala vam lepo. A sada, Mišo, ti poznaješ jednog našeg kolegu koji je veoma uspešan bio, Slava se zove. I on će danas razgovarati sa Mirom Adanjom Polak. Slava Đukić. Jeste, Slava Đukić. U 15 sati i 30 minuta na drugom programu, pa da čujemo samo jedan delić tog razgovora kao pozivnicu da se gleda. Slava je moj Valjevac uzgleda. Eto, eto. Da čujemo, to je lepo. Obično kažu da rano detinjstvo i rana mladost utiču na sve ono što će se kasnije događati u životu. Vi ste bili na Sremskom frontu, imali ste 16 godina. Koliko je to uticalo uopšte na način razmišljanja, na ono što ćete uraditi, šta ćete preduzeti? Pa znate šta, hteo, ne hteo, to je uticalo, jer ja sam svašta vidio na Sremskom frontu. Ideja Sremskog fronta je i vojnički i politički jedna besmislica. Ja sam bio kurir tada. Ja sam bio u prvoproletarsko. I onda su me poslali na jedan zadatak i ja se sećam toga, nikad to ne mogu zaboraviti. Iz glave mi izlaze i ja kao kurir trčim preko jednog polja i oko mene svuda, to je bilo minsko polje, svuda eksplodiraju mine, nijedna mene nije dotakla. Zato sam ja, možda se baš Sremskim frontom, kod mene je javila jedna vrsta sujeverija. Ima neka sila koja to odredi. Kako da se ja prođem kroz celo polje minsko i mene ništa ne zakače? Ma rat je katastrofa jedna.
Evo, ovo je lepa atmosfera sa festivala koji je održan prošlog utorka, je li tako, u Kragujevcu. Međutim, on je sam iz... To je festival posvećen Dragiši Nedovića. Ovo je jedna od novih pesama u tom duhu napravljena. Igramo integrovani tekst. Jedna od najboljih kompozitora prave dobre pesme srpske. I ove godine je održan utorak u Kragujevcu. Imali smo izuzetne goste, izvođače, dobre nove pesme i pevale se i stare pesme Dragiše Nedovića i nove u duhu. Tako da mislim da je ovo jedan od uspešnijih festivala. Ti si umetnički direktor ovog festivala bio i vidim da si zadovoljan tim. Jesam, ne samo ja, zadovoljni su svi učesnici i organizatori i ja danas imam jedno specijalno zaduženje. S obzirom da si ti ovde u svojoj misiji godinama promovišeš pravu dobru srpsku pesmu, muziku, čuvaš našu kulturu. Grad Kragujevac, Skupština grada Kragujevca kao pokrovitelj festivala i umetničko udruženje Kragujevac koncert dodeljuju ti jednu zahvalnicu za sve ove godine i za sada što si ti podržao ovaj festival. Evo, to je zahvalnica lepa i kaže za izuzetan doprinos za očuvanje srpske muzičke kulture Žike Nikoliću za sve godine. Hvala, hvala lepo. Divno je. Stavit ću ja tu fasciklu, samo malo se hvalim sada ovako, malo, pred kamerama. Samo moment. Hteo sam da kažem... Imam još jednu zahvalnicu. Ne, ne, hoću da kažem da će snimak gledalci moći da vide i na radio televiziji Srbije, zahvaljujući i našoj glavnoj urednici. Jeste, muzička produkcija RTS-a i televizije će to vjerojatno emitovati za desetak dana. I imam još jedno priznanje. Mislim sam da dam to preko tebe, međutim, ipak ću ja to donesem. Glavna urednica naše televizije, Olivera Kovačić, ona je dobila isto jedno priznanje. Ona je glavna urednica zabavnog programa, nemoj da preteruješ ti. Znam da voliš Olivera, ali... A voli me, je zabranjeno. Nije zabranjeno, ali ona je glavna urednica zabavnog programa. I ona podržava dosta dobru muziku, kulturu Srbije i mislim da priznanje koje je ona dobila zaslužuje i ja joj čestitam, ja ću ići uvučiti. E pa odlično, javi kad je to pa da pošaljem ja i kameru. Hvala lepo. A Ranko Šemić je učestvovao na ovom festivalu i pevao jednu novu pesmu, je li tako? Jeste, pevao sam jednu novu pesmu. Bilo mi zadovoljstvo da budem jedan od učesnika festivala, jer toliko dobrih pesama i dobrih umetnika na jednom mestu odavno nije bilo. Kako se zove pesma? Pesma se zove Stani da ti kažem. Bračni par Kovačević je uradio pesmu, pa da je čujemo. E, odlično. Čućemo kasnije još jednu pesmu, je li tako? Jeste, to je Dragiše Nedovića. Pesma Dragiše zove se... Nedovića zove se Ajd, idemo rado. Ajd, idemo rado. Izvolite, Narodni ansambl, Branimir Đokić i Ranko Šemić. Svake noći, sve do jutra rana, dok sve živo spava mirnim snom. Tvoje ime mi još srce slama, bori se kad sam sa sobom. Tvoje ime mi još srce slama, borim se tad sam sa sobom. Stani, stani, da ti kažem, iako je svemu davno kraj, duši mojoj ti još život daje, još me voli rastana. Stani, stani, da ti kažem, iako je sve mu davno kraj, duši mojoj ti još život daješ, još me voli rastana. Se nadam da ćeš doći, da
je sve to bio samo san. Silvo, želim da te opet ljubim, s tom se željom budim svaki dan. Silvo, želim da te opet ljubim, s tom se željom budim svaki dan. Stani, stani, da ti kažem, iako je svemu davno kraj, duši mojoj ti još život daješ, još me voli rastana. Stani, stani, da ti kažem, iako je svemu davno kraj, duši mojoj ti još život daješ, još me voli rastana. Kod ovoga... Ajdi, idemo rado, ajdi, idemo dušo, ajdi, idemo bela rado, dole do Morave. Ajdi, idemo bela rado, dole do Morave. Da vidimo bela rado kad po čamac plovi. Da vidimo bela rado kad po čamac plovi. Još si dete mlado. Hvala lepo, a sada želim da vam predstavim moja dva gosta. Pričat ćemo o Nikoli Tesli. Nikola Tesla je pre 125 godina, Veljo, tako, Velimir Abramović i Ljubomir Tadić su moji gosti. Ljubivo je, tačnije. Ljubivo je, tačno, dobro. Bio... Pre 125 godina, jedini put u Beogradu, je li tako? Jeste, 35 sati i 12 minuta. Da, nipo. Da, nipo. Da, nipo. Pošao voz za Budimpešta. E, ali, htio si da najavim ovu priču uz jedan tvoj specijalni eksperiment ovdje u emisiji. Ajde. Tesla je nastavio rad Michaela Faradaya. Ovo što ćete sad vidjeti je najjednostavniji homopolarni generator, odnosno motor, u ovom slučaju motor. Aj ga skini, molim te malo da vidim. To je dokaz, vidite, tu ima baterija, i dva mala magneta. I ajde sad opet, ja mnogo mi se sviđa da si igao. Nespretno uradio, ali evo, radi, op. Da. Evo, okreće se. To je zapravo dokaz da ima... Okreće se lako, evo više ovako. Odlično. A sada da mi popričamo sa našim gledalcima. Vreme je za kviz Žikine pitalice. Evo špice.
Upoznajte neobične predele i ljude. Saznajte detalj više o tradiciji. Učestvujte u kvizu Žikine pitalice. Proverite znanje i osvojite jednu od brojnih nagrada. E sad, videli ste kako radi ovo na Teslinom principu, a da vidimo kako radi ovo na Pupinovom principu, ovaj telefon, kad sparimo to. Šta si rekao, Veljo? 4 velika patenta? U stvari, ključnih patenata za telekomunikacije, 4 su srpskih naučnika Mihajla Pupina i Nikole Tesle. Ovako, gospodin Ljubivoje, dugo ste igrali i sada je na programu Narodnog pozorišta kako se zove predstava? Tesla ili prilagođavanje anđela, jedan čudesni tekst Stevana Pešića, koji je na repertoaru od 1994. I kad si me zvao, danas da dođemo, dragi Velja, jedan od najvećih teslijanaca na čovečanstvu, u čovečanstvu, tako da kažem skromno, neću da kažem i šire. Da. Ja sam ponovo pročitao knjigu. Doduše, ja sam bio urednik, jedan od autora tekstove knjige gde smo stampali taj neverovatni tekst Stevana Pešića, tekstove Raše Popova kojom je bio posvećen tekst, tekstove Dušana Mihajlovića reditelja, Petra Volka kritičara, Nevene Vitošević i naravno moj tekst, ali bih voleo da pročitam, pošto je Narodno pozorište... Ali nemoj odmah, otpašće mi uvo. A, malo kasnije. A, kviz imamo, dobro. Imate pravo da šapućete. E, nećemo da šapućemo, nećemo. Halo! Idemo na čisto znanje. Halo! Da li nam nije otišao gleda? Alo? Alo, dobar dan. Dobar dan, vaše ime je? Dragan Đorđević iz Beograda. Dragane, poznajete li stvaralaštvo Nikole Tesle? Pa, onako. A, dobro, ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Evo pitanja za vas. Nikola Tesla je bio u Beogradu 3 puta, 2 puta ili 1 put? Šta vi mislite? Alo? Jedan put. Tako je, što mislite? Pa to je. Tako je, dan i po je bio i to je jedan put. To je tačan odgovor, a evo i nagrade za vas. Nagrada je na slovu E. I to je jedan tepih atelje, antre. Čestitamo, čestitamo, lepo. Ovde nije bilo potrebe da šapućemo, da čujemo ko je sada na vezi. Halo? Demilica. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Ovde Milica. Odakle ste, Milice? Iz Gornjeg Milanovca. Iz Gornjeg Milanovca. Evo pitanja, o Tesli pričamo danas. Pesmu Nikoli Tesli prilikom njegovog boravka u Beogradu napisuje Branko Radičević, Jovan Jovanović Zmaj ili Aleksa Šantić. Šta vi mislite? Pod B, Jovan Jovanović Zmaj. Pod B, pošto je ovo Ćirilica. Da. Pod B, to je tačan odgovor. Tačan odgovor. A nagrada za vas je na slovu C. I to je jedan voucher tehnomanije, nešto da prinovite u kući. E, kad smo već kod ovoga, Ljubivoje, ajde da čujemo tu pesmu koju je Jovan Zmaj napisao, Tesli. Pre pesme bi samo nekoliko redaka pročitao, pošto Narodno pozorište za ovih nekoliko decenija, mi smo predstavu odigrali oko 300 puta i još oko 500 puta odlomke iz predstave, različitim povodima. Rade Miljanić i ja, u režiji Dušana Mihajlovića. Pa što je toliko? I Narodno pozorište je dobilo hiljade pisama ranije, sada mailova i poruka. Da, to je kultna predstava. Da, i povodom predstave. A ja sam se raznežio po ko zna koji put kada sam pročitao sada, kad si me zvao u emisiju, ovo kratko pismo jednog gledalca, kaže, adresovano je na mene, kažem, neka su adresovana na Radeta, sva su na Narodno pozorište. Kaže, gospodine Ljubivoju Tadiću, želeo bih od srca da vam čestitam na odlično odigranoj ulozi našeg velikana Nikole Tesle. Ja ga do sada nisam poznavao. Zahvaljujući vama, ja sam ga upoznao i doživeo onako kako bi trebalo svako ko se služi njegovim jezikom. Nažalost, mnogi su najviše preokupirani sobom. Velike uloge priliče velikim glumcima. Želim vam sreću i blagostanje. Milan R. 17. april 1997. Stara Pazova. Čestitam, čestitam. E sad, da vidimo. E, divno, to je lepo. A sada nam kažeš pesmu koju je fasciniran Teslom napisao Jovan Jovanović Zmaj. Eto, to je Jovan Jovanović Zmaj napisao. Posle će Tesla prevesti 4 Zmajeve pesme i to su bili prvi prevodi Zmaja na engleski. I pri dočeku
Nikola Tesla 2. juna 1892. da se ponovo setimo od tog datuma, njegovog dara Beogradu, time što ga je posetio i bio u njemu 35 sati i 12 minuta, što kaže Velja. Onda mu je prvu dobrodošlicu izrekao pre 300 Beograđana, Jovan Jovanović Zmaj, pesmom pozdrav Nikoli Tesli pri dolasku mu u Beograd. Ne znam šta je, jel suština ili miso čista, čim smo čuli, dolaziš nam, odmah si nas elektriso. Ti nam Tesla, ti vrliče, ode letom jače struje u daleku Kolumbiju da ti umlje Kolumbuje. Beograd je danas srećan, rukujući se srpskom dikom i otkriva srce svoje pred Srbinom velebnikom. No ti moraš opet natrag, sastanak nam kratko traje, ali toplotu sobom nosi bratinskoga zagrljaja. Ostvarena je miso tvoja, miso divna i golema, među nama bit će veza, a daljine nema, nema. Razumeće listak sveži, svaku žilu tvoga stabla, spajaće nas elektrika, elektrika naših srca, elektrika i bez žica i bez kabla. Bravo. Evo ga i ovaj mališa na ovoj bateriji, vrtili se, vrti. Na ovu se pesmu Nikola Tesla sagnuo i Čikajovi Zmaju poljubio ruku. A onda mu preveo stihove na engleski. I rasplakao. Hvala vam lepo da čujemo ko je sada na vezi. Vi se načekaste, ali nadam se da ste uživali u svemu ovome. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Radmila. Odakle ste, Radmila? Iz Beograda. Iz Beograda. Evo i za vas jedno pitanje, Radmila. Kažite. Evo ovako. Da li je Nikola Tesla održao predavanje na Beogradskom univerzitetu prilikom svoje posete 1892. Pod A nije, pod B jeste, a pod V ne zna se. Šta vi mislite? A, ja B ili... mislim. Šta mislite? Pa mislim da je to... Šta kažete vi? Šapju? Je. Da. Nije, a nije, a B možda jeste, a? Možda jeste. A? Čekaj, šta... A, B. Da. Ja mislim da je to, možda jeste, možda nije. Nisam vas dobro, možda sam vas čuo, možda i nisam. Bolje recite B. B, jeste. Tako je, B, tako je. Jeste. To je sa mnom svaki dan. Sve što mi dođe na pamet, ja kažem Tesla mi je. Tako je, Tesla, to je tačno. Evo vam i nagrada, bit ćete manekenka, zahvaljujući tačnom odgovoru. Za vas nagrada na slovu E i to je jedan voucher modne kuće Mona. Čestitam vam. Dobro, idemo dalje. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Milica iz Novaka. Milice, evo pitanje za vas. Ovako. Nikolu Teslu je u Beogradu 1892. primio kralj Miloš Obrenović, Aleksandar Obrenović ili knez Mihajlo Obrenović? Na putu sam, molim vas, u kolima. Samo mi još jedan put da ponovite. O, pa vi vozite. Bilo bi bolje da stanete. Pa stavljam, da. Dobro. Znači, kralj ga je primio. Miloš Obrenović, Aleksandar Obrenović ili knez Mihajlo Obrenović. Ako se dobro razumete u istoriji, samo jedan ovde bio kralj. I to... Godina 1892, ma nije bitno, ali je li ga primio ili nije? Koji je? Kralj. Pomažite, naučnici, glumci. B. B. Recite B. Kaže Velja, recite B. Jeste, kralj. Evo, kažem B. B. Onda ste dobro rekli. Čestitam. To je kralj. I nagrade na slovu I, imate novu kolekciju Cepterovih tiganja. Zahvaljujući Tesli, pržit ćete novom dobrom tiganju. Evo, odlično, idemo dalje. Halo. Dobar dan. Dobar dan, vaše ime je? Biljana iz Niša. Biljana, evo pitanja za vas. Dakle,
Nikola Tesla je 1892. u Beograd došao avionom, vozom ili automobilom. Šta vi mislite? Vozom, naravno. Vozom, naravno. To je naravno tačan odgovor. To je tačan odgovor. Čestitamo, evo i nagrade za vas. Ona je na slovu N. I to je obuća metro, šetat ćete u novoj obući. Čestitamo, čestitamo. I imamo još jedno lepo pitanje, samo da vidimo. Alo? Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Dragan iz Loznice. Dragan iz Loznice. Evo pitanja za vas, Dragane. Večera je za Nikolu Teslu u Beogradu priređena u pod A Topčideru, pod B Smutekovcu ili V u Bari Veneciji. Šta vi mislite? Držite se vi slova B. Jel se slažem? U Smutekovcu. Da, Smutekovcu. Čestitamo, to je tačno. To je tačno, to je današnja pivara, to je Bipova pivara. Da li možeš da dodaš jedan bonus pitanje? Može, samo da damo nagradu gledalcu. To je nameštaj Jele iz Jagodine, čestitamo. Bonus pitanje, koje je bilo omiljeno piće Nikole Tesle? E, to ja ne znam. Pa pitaj nekog gledalca. Voda, ja? Ne. Nego? Viski. Viski, nisam znao. Velio, je li to tačno? Pa jeste, i belo vino da dodam, to je Tokaj mađarski, vole belo vino. Prilikom jedne velike izložbe u Beogradu, 1900 i koje godine, Velja Abramović je priredio jedan CD izvanredan u čast Nikoli Tesli i svi gledalci koji su danas odgovorili na ovo pitanje dobit će taj CD o Nikoli Tesli, autora Velimira Abramovića i agencija Artfin koja je izdala taj DVD. E sad, Veljo, rekao smo da je bila večera u Smutekovcu, ti imaš jedan specijalitet, jednu specijalnu pozivnicu, voucher za tu večer, je li tako? Tako je. Tu se vidi da tada... Evo, to je ekskluziva. Uprava nije rasipala novac, nego ko je hteo da vidi Teslu, mora je sam da plati večer, evo to je ovaj... A la carte i svako plaća za sebe. Svako plaća za sebe. Šta je još zanimljivo bilo, vidimo i tablu tamo na Domu inženjera i tehničara u Kneza Miloša ulici, da je Tesla primljen u članstvo, ali tako, srpskih inženjera. Tako je, primljen je u članstvo inženjera i primljen je u stvari u naučno društvo. Srpsko tada kao dopisni član, a redovni je postao tek 937. godine sa 80 godina života, tri puta je gubio na tajnom glasanju, onda je Milutin Milanković rekao ne može, Tesla mora biti akademik. Tek 1937. postao član. I onda je to. Nego da kažem jednu zanimljivost, juče sam iz Japana dobio vest, pošto je moja ćerka u Japanu, ona je na doktoratu iz fizike, da se, ovo je tri profesora, dakle su računali i... Obrtno magnetno polje se ne može izvesti iz Maksvelovih jednačina. To je drugačija fizika. Eto, ovo iz prve ruke vam kažem i morat će da se to ponovo prouči. 936. princ Pavle je počeo izgradnju Teslinog instituta. Kamen temeljac je bio između Carnegiejeve zadužbine univerzitetske biblioteke i današnjeg elektrotehničkog fakulteta i tada je to bio. Tu je trebalo da bude institut, sad je tu računski centar i parking i u stvari mi bismo morali da ozbiljno uzmemo nasljeđe Tesline nauke i da počnemo to da proučavamo zaista na dubok način. To znači da se ponove neki eksperimenti i da se, da kažem, konfrontiraju. Mislim da je krajnje vreme da se ozbiljno ozbiljno, ne samo u muzejskom smislu, muzejskih eksponata, već u smislu živih stvari posvetimo upravo na ovaj način. Jer u svetu već to počelo, počelo u Rusiji. Recimo, Tesla u Rusiji ima najviši status. Oni imaju film zvanične ruske televizije sa naslovom Nikola Tesla, vlastelin mira, u prevodu to je gospodar sveta. Zašto? Zato što se on celom zemljom igrao kao električnim kondenzatorom svernim i prosto je ceo svet tretirao kao svoju laboratoriju. I ovo je mini igra Teslina. A ovo je mini, pa da, od šta se odguruje, odguruje ovaj rotor, odguruje se od etar i tu sad počinje Faraday i Teslina linija drugačija od Maxwell-Einsteinove i mislim to zbilja treba da bude predmet na univerzitetu i u institutu. Hvala vam, hvala vam gospodo, hvala vam na ovoj divnoj priči, a sada da predstavim
jednu uspešnu damu koja je stigla sa lepim priznanjem iz sveta, Brankica Panić, dobrodošli. Brankica, hoćete malo bliže ovde da se bolje čujemo? E, tako. Hoćete nam reći šta ste vi to doneli? Evo, na Međunarnom operskom festivalu u Bijeljini i takmičenju osvojila sam zlatnu medalju u najtežoj kategoriji operskih pevača i u klasi profesora i prvaka Narodnog pozorišta Dragoljuba Bajića. I bili su eminentni profesori u žiriju, predsednik je bila Darinka Matić-Marović i ostali eminentni pevači iz Narodnog pozorišta. I sada ćete nam vi nešto otpevati. Otpevati, da, tu pobedničku ariju. Pobedničku, je li tako? A čućemo nešto posle i specijalno uz Narodni ansambl. Da, hoćemo. A čućemo i još nešto specijalno. Pevaćete sa vašim mužem koji je takođe pevač. Pevaće suprug, ja ću ga pratiti. A vi ćete ga pratiti. Kakav je red? Kako žena svira, tako nekom peva. Moro da peva, tako koja svira. Izvolite, izvolite. I da se zahvalim on pijanisti vrhunskom Borku Milojković, inače dobitniku nagrade Skupštine grada. Izvolite, izvolite. Ci mai adori.
Bravo, Brankice. Evo Milana. Milanu, mikrofon, Brankici klavir. Pa da, vi vidimo sada kako to izgleda kad je žena pijanista, a muž pevač. Ajmo da ih podržimo. Milan Panić, hvala Milane. Ljubivoje, izvolite Milane, izvolite. Čuvate ljubomor na tu knjigu? Da, ljubomor čuvam. Tesla. Evo, hteo bih da podarim Žiki i njegovoj dragoj gospođi. Oni su više puta gledali predstavu. Tesla ili Prigodnje. Tesla ili Pogođavanje anđeli, nemaju ovu knjižicu. Ona je munjevito bila rasprodata u Narodnom pozorištu. Štampajte ponovo. Možda ćemo štampati ponovo. A gde tebe mogu vidjeti gledalci ovih dana? Ovih dana, pa upravo u časti Nikola Tesla i Stevana Pešića, imamo jedno književno večer gde ćemo predstaviti knjigu mojih događaja koje sam opisivao, izbora naravno gde su i Nikola Tesla i Stevan Pešić, junaci veliki mog života, lična dokumenta. Predstavljanje knjige je to prvo književno večer na kojem učestvuje profesor Predrag Bajčetić, Tanasije Uzunović, naš drugar, Dušan Đaković i naravno Manjo Vukotić, izdavač, naš drugar isto, je 1. juna 19. časova u biblioteci grada. Hvala lepo. A u sledećim ličnim dokumentima ću pisati opis jednog događaja iz Osečine. To ćemo drugi put da ispričamo, to je vrlo važan događaj. Spasio si se, nisu te uopsili, dobro. ali zbog Žike. Zahvaljujući Šarenici. Zdravko Petković, Narodni ansambl i Bane Đokić. Vrati se, Neno, vrati. Vreme je. Oči su ti smeže, ime ti je Nena, mom si srcu mila, iako si s drugim bila. Oči su ti smeže, ime ti je Nena, mom
si srcu mila, iako si s drugim bila. Vrati se, Neno, vrati, ne daj da srce pati. Ja tužan provodim noći i čekam kada ćeš doći. Vrati se, Neno, vrati, ne daj da srce pati. Ja tužan provodim noći i čekam kada ćeš doći. Evo sa tobom poći, a ti si rekla neću, s tobom da delim sreću. Sve do te jedne noći, evo sa tobom poći, a ti si rekla neću, s tobom da delim sreću. Vrati se, Neno, vrati, ne daj da srce pati. Ja tužan provodim noći i čekam kada ćeš doći. Zdravko, možda je Nena sa kapetanom na belu lađu i plovi Dunavom. Tu si napravio neku grešku. Bojane, pričaj nam priču o Dunavu. Su poželili da budu kapetan na beloj lađi. Evo, ja sam imao sreću da mi se ta želja ostvari. Mi se nalazimo na brodu Aquastar Maxim i ovo je prva vožnja za ovu turističku sezonu. Dobar dan, dobrodošli na brod Aquastar Maxim. Ovo je treća godina kako plovimo. Napravili smo jedan interesantan proizvod, jedan interesantnu turu koja obuhvata arheološke i srednjovekovne lokalitete na Dunavu i u okolini Dunava. Krenuli smo iz Beograda, videli smo Beogradsku tvrđavu, prošli smo pored tamiških svetionika i delom i arheološko nalazište Vinča. Prošli smo pored Smederevske, velelepne Smederevske tvrđave, malo pre i pored Ramske tvrđave. Idemo dalje pored Golubačke tvrđave i dela gde je Dunav najširi. Ulazimo u Nacionalni park Đerdap, upravo kod Golubačke tvrđave. Naravno ćemo posetiti i Lepenski vir. Tu ćemo ploviti pored Donjeg Milanovca, gde ćemo veliki i mali kazan. Vidjet ćemo gde je Dunav najdublji u celom svom toku, gde je Dunav najuži u celom svom plovnom toku. Vidjet ćemo i s rumunske strane, to je manastir Mrakonija, lep manastir Mrakonija, prilično novijeg datuma, kao i kamenu skulpturu kralja Decebala, koja je izgrađena od 1994. do 2004. godine.
visoka preko 40 metara i najveća skulptura toga tipa u Evropi. Vidjet ćemo sa naše strane i Trajanovu tablu, jedan monumentalni spomenik koji je podignut prilikom izgradnje hidrocentrale da bi se video posle izgradnje Đerdapa. Srbija ima po nama neotkriveno blago u Đerdapu, u turističkom smislu. I mi smo se odlučili da pokušamo domaćim i stranim turistima da otkrijemo to blago i imajući obzir da je Đerdapska klisura jedna od najimpozantnijih svetskih klisura, svi su prilično oduševljeni onim što vide i prilično iznenađeni kako sve to izgleda i da sve to posebno na strane turiste. A kod naših turista ono što je interesantno je da svi budu uglavnom iznenađeni da tako nešto postoji u Srbiji. Naši gosti su uglavnom iz svakog dela Evrope. Recimo danas na brodu imamo 20 i par gostiju iz Danske. Često imamo goste iz Izraela, često imamo goste iz Nemačke i Austrije. Dosta Slovenaca dolazi i svega nešto malo Rus. Tako da mogu da kažem da dobar deo Evrope je ovako prilično zainteresovan za ono što mi imamo da pokažemo na ovoj turi. Svake sezone očekujemo da dovedemo što više moguće turista, pre svega stranih, da vide ono šta Srbija ima da ponudi. To je Dunav. Dunav je naše more, ali stanovnici Srbije preferiraju Crnogorsko more i često su tamo, mada imaju malo primjedbi, skupe su im ležaljke. Plaže jesu lepe, ali skup je dolazak na plažu. A moj gost je Predrag Jelušić, direktor javnog preduzeća Morsko dobro, i nadam se da nam donosite lepe vesti, da će biti jeftinije ove godine. Tako je, pa evo što su dobre vesti, znači crnogorske plaže su spremne za početak ovogodišnje turističke sezone, lijepo vrijeme je već vidimo počelo, tako da spremni smo za dugo i toplo ljeto. Ove godine nešto oko 400 plaža su kao uređeno kupalište spremno da čekaju goste. Cijene se nisu minjale, naprotiv čak su neke bile redukovane prema dolje. Važno je napomenuti to da u zavisnosti od afiniteta gostiju ko voli aktivni odmor kao što je to, da kažem, Ada Bojana sa kaj surfingom, neko voli, da kažem, male uvale u Boki Kotorskoj, što nešto malo intimnije za odmor, tako da Crna Gora stvarno može da pruži dosta toga sadržaja na samim plažama i da gosti provode ne samo, da kažem, taj dio koristeći sunce i pjesak, nego da imaju taj aktivni dio turizma. A što se tiče ležaljki, znači 345 plaža su one plaže koje apsolutno imaju preko 50% oslobođenog prostora za boravak, za one goste koje ne žele prostor da imaju tu vrstu usluge, znači totalno s peškirom na plaži, da se osjećaju vrlo komotno i konforno. Samo da pogode neko od tih 345. Koliko ima ukupno? Zato smo uradili katalog crnogorskih plaža, gdje tačno vidite od Herceg-Novoga pa do Ade Bojane, tačno koje su plaže, kako su tipske postavljenje, pristupačnost, bezbijednost, ima oko 400 spasilaca koji sve to vode računa i o bezbijednosti gosti. Kvalitet vode, što je jako važno reći, i ove godine se vrši monitoring kvaliteta vode preko Instituta za biologiju mora i preko 96% crnogorskih plaža ima prvu kategoriju vode. Tako da sa svim tih segmentima možemo zaključiti da smo stvarno spremni i da rado očekujemo goste. To je ova knjiga Plaže Crne Gore. Jeste, tako je. Dakle, obavestite se gde možete sa svojom opremom na plaže Crne Gore. Tako, uživati komfortno. Hvala vam lepo što ste došli, a sada ćemo malo da plešemo. More, leto, je li tako, Igore? Tako je. Priča nam malo, došao si sa plesnom grupom, usvojili ste i lepu nagradu. Jeste, tako je. Ovo je plesna grupa Fresh Crew. Inače, jako je hvala na pozivu, prvo da se zahvalim, jako je velika čast biti u vašoj emisiji. Šta mi u principu radimo? Bavimo se plesom, modernim stilima plesa, kao što su hip-hop, street dance, show dance, funky, jazz. Ovdje smo zato što su ovi ljudi, divni ljudi, prošle nedelje osvojili drugo mesto na jednom takmičenju koji zove Uhvati ritam. To je već, znači, dugo godina to takmičenje se, da kažemo, održava. Tačnije, 13. godina je bila po redu. Odlično. Hoćemo da plešemo? Hoćemo. Hajde da vidimo kako to izgleda. Dakle, ples. All the hip-hop is right here. My fucking frappuccino. All right, let's do this.
You know you want me. Ima današnju emisiju završava kulturno-umetničko društvo Diša Đurđević iz Vreoca.